Goran Krstić iz kickboks kluba Crna Kobra sa svojim saradnicima nastavlja da priređuje sjajne sportske manifestacije u Pirotu. Posle seminara realnog aikidoa koji je održan pred 20-ak dana, u subotu je na omladinskom stadionu održan i drugi Fit Fest. Imao je međunarodni karakter jer je bilo fitness instruktora iz zemlje i inostranstva. Došle su dve vrhunske, da kažem, plesačice, dve vrhunske devojke sveta zumbe, to su Miri, Hrisi i Sofije. Oni inače učestvuju na svim tim značajnim master klasovima koje organizuju osnivač zumbe Beto Perez, Herman Nelo i ostali ovi veliki zumbaši, što na kruzerima u Miami, što Nemačkoj, Italiji, gde god. Tako da smo dobro upravo na sceni i rade znači vrhunsku zumbu. Drago mi što su došli i sinoć pa su bile kod nas na treningu i što žele da napravimo jednu lepu saradnju između Pirota i Sofije. Pored njih, njihov tim Zumbolov, kako se zove, po prvi put sa nama došla Jelena Vasić iz Jagodine, dovela je ceo minibus, oni rade strong by zumba, jaka zumba za jake žene, gladijatorka Jelena, vidit ćemo da tek treba da nastupa. Dalje, tu je naša prelepa Marija Stefanović iz Leskovca koja radi zumbu, došla sa svojim timom, ona je bila za prvom festu, nadam se da će sada da briljira kao i prošli put. I naravno, moja koleginica, ja kažem, kickbokserka Jovana Stančić iz Niša koja će da pokaže cardio workout, taj je boj kickbokserov. I naravno, Emanuela i ja ispred kickbokserovica na Kobra. Jovana Stančić iz Niša predstavila je taj bo. Ja konkretno držim program Tai Bo, kao što rekli smo, ali uopšte razmenjivanje te dobre energije na ovakvim nastupima, promovisanje nekog zdravog načina života, tačno da se ljudi upute na vežbanje i na nešto što je prijas u telu i uopšte i duhu i telu, tako da nadam se da ćemo dobro da se zabavimo. Miroslava Dimitrova i Kristina Todorova iz Love Zumba tima i Sofija oduševile su sve vežbače i pokazale zašto su zumbi među vodećima u Evropi. Nije mnogo običama da se razvivame, običama mnogo da patuvame. Volimo da napredujemo, volimo mnogo da putujemo. Bile smo nedavno u Madridu, uskoro gostujemo u Grčkoj. Svakog meseca negde nastupamo jer volimo da razmenjujemo emocije i energiju sa dobrim ljudima. Zumba pomaže vežbačima da se iskažu na pravi način, da urade pravu stvar za svoje zdravlje. Od sebe si Zumba pomaga za zdravlje. Strahotna organizacija, celija grad učestva. Hvala Emanueli i Goranu, fenomenalna je organizacija. Ceo grad učestvuje i to mi se zaista sviđa. Radujemo se što ima i mnogo zumba klinaca i mladih koji su prihvatili ovaj pokret. Nadamo se da će ovaj festival nastaviti da se razvija iz godine u godinu. We are Zumba Love Team and we love you! Drugi Fit Fest u Pirotu izazvao je veliko interesovanje. Svi posetioci mogli su da provere svoje zdravlje na dijagnostičkoj vagi koju je ustupio sportski centar Pirot. A uz sjajne instruktore i žestoke ritmove sa razglasa vežbali su svi, od dece do onih u ozbiljnim godinama. U organizaciji drugog Fit Festa u Pirotu, kickboks klubu Crna Kobra pomogli su sportski centar Pirot i lokalna samouprava.